Kada me moja draga koleginica Ivana pitala da radim šminku za venčanje, bila sam počastvovana, ali sam ipak insistirala na probi. Iako je ona bila ubeđena da nam proba nije potrebna, znajući nju da voli prirodnije, nežnije, a opet u pitanju je venčanje, proba je morala da se desi. Naša slika sa probe gde sam se odlučila za te neke rozikaste nijanse da bih napravila kontrast u odnosu na njene zelene oči. U prednjem delu smo stavili taj neki highlight koji je otvorio čitav look i ovo mi je dalo onako ideju u kom smeru i da li želim nešto da menjam za taj glavni događaj. Znam da Ivana voli da je taj eyeliner nežniji i ovdje smo ga tako uradili, ali me ipak poslušala za dan venčanja pa smo uradili sve to malo drugačije i to je izgledalo ovako. Pojačali smo eyeliner, ali i par pramenčića u gornjem delu oka smo dodali. Pojačali smo također i donji kapak jer Ivan ima krupne oči i to je jako lepo stajalo, a nije ugrozilo čitav izgled da deluje prešminkano, jer je samo pratilo frizuru koja je bila dominantna i jako lepa. Kako ti se sviđa šminka za Ivanino venčanje? Piši mi u komentaru.